Atraktivna pevačica Jovana Tipšin svo svoje slobodno vreme provodi sa svojim kućnim ljubimcem, kog neizmjerno voli. Samo za našu emisiju otkriva kako ga je dobila i da li je oduvek želela ovakvog psa. Gileta sam, odnosno mog Giljerma sam ja kupila sebi, jer prosto žela sam da imam svog psa, imala sam kao devojčica, dok sam živala na Zvezdari, u kući i onda nekako kasnije, zaista sam požela da budem ja vlasnik jednog malog slatkog bišona. I naravno, evo, ja sam zaista presrećna, Gimić už malo puni 5 godina u maju, tako da eto, mi se lepo družimo, mi smo nerazdvojni, volimo se i to je to. Zgodnu Jovanu smo zatekli na Novom Beogradu gde često prošeta psa. A koliko često vodi računa o njemu, govori činjenica da redovno posećuje salon za pse, Urban Pets, jer njenom psu, kako kaže, pored redovne nege je potrebna temeljna higijena ušne duplje, kao i skraćivanje noktića. Obožavam moje blokove, Novi Beograd, i zaista ovde posećujem Urban Pets, pošto ima zaista dobrih ovde proizvode za mog imija. Ima i apoteka i svašta nešto i zaštite za sad dolazi proleće za krpelje i tako dalje, za razne bube. Lepa hrana, garderobica i zaista ima svega za kuce. Ostavili smo pevačicu da uživa sa svojim psom u dugoj šetnji i poželili joj da uvek blista i bude srećna kao do sada.